Aj, probaj. Daj, ne gađi te. Kaj? Aj, gađi te, nije ti mene kovali. Nije, oni su te gađali, majke. Sa majke. Da, pa vozimo se 20 na sat, kolone. Hoćemo, hoćemo. Ali stvarno ne znam kaj čekaju s ovim drvetom. Pogleda kak visi na cestom ga je skomentiralo, pa tu samo kaj ne padne dole. I sad gledaj ovo kada gledaš, isu pa pašće, pada, pada, gledaj ovo, pada. Si vidjela ovo?